Naučnici u Srbiji još nisu pronašli novi soj koronavirusa, ali da li to znači da on sasvim sigurno nije stigao u Srbiju? Kada budete birali, koju vakcinu bi bilo najbolje da izaberete? Savet nije isti za sve, a odgovore zna virusolog i mikrobiolog Milanko Šekler iz Veterinarsko-specijalističkog instituta u Kraljevu. On je naš gost ovoga jutra. Dobro jutro, gospodine Šekler. Hvala vam što govorite za naš program. Dobro jutro. Evo dakle, vi ste, vaš institut, vi i vaše kolege ste, kako se to kaže, pročitali genom koronavirusa, a sada ste uzimali uzorke da utvrdite da li je novi soj stigao kod nas i vi kažete na osnovu tih uzoraka do sada nije. Da, da, to ima desetak dana i više možda kako je krenula priča, kako se pojavio navodno novi mutantni oblik u Velikoj Britaniji, onda je u okviru projekta koji se sprovodi kao epidemiološka studija koju finansira vlada Srbije, u kojoj postoje deo koji se odnosi na serologiju i deo koji se odnosi na karakterizaciju virusa. U okviru dela koji se odnosi na karakterizaciju virusa, mi smo odmah organizovali prikupljanje uzoraka iz čitave Srbije, ali od putnika koji su u to vreme stizali u Srbiju. Znači, radi se o periodu pred katolički Božić. Ljudi su tada dolazili iz zapadne Evrope i mi smo organizovali da svi pozitivni uzorci koji su bili poreklom od ljudi koji su u zadnjih par dana došli iz bilo kog dela Evrope, znači a iz Vojvodine i sa Kosova i iz centralne Srbije, i ti uzorci su urađeni. Prvi preliminarni rezultati govore da nemamo tog mutantnog oblika, iako i ne vidimo uopšte značaj sve i da ga imamo, znači najstavno. Aha, malo, nešto vas nisam čula pred kraj. Dakle, ne vidite značaj, uopšte smatrate... Ne vidim značaj sve da ga imamo, šta bi to promenilo u našim životima, to sam hteo da kažem. E, da li bi to nešto promenilo? Evo, recite nam vi. Pa mislim da ne. Mislim to, jedino bi postojao rizik da, pošto ako su tačni podaci da se više prenosi, da se lakše prenosi, onda bi to samo značilo da bi možda pojavio se opet neki udar na zdravstveni sistem. A što se tiče bolesnih, apsolutno se ništa ne bi promenilo. Niti je klinička slika teža, niti se više umire od toga, znači dođemo ništa. Analizirajući te uzorke, jeste li bilo što novo, drugačije otkrili u odnosu na ovo pre? Znate šta, nijedan virus, kao što nijedan čovek nije isti, a svi smo ista vrsta, a svi prepoznajemo drugo, tako ni virusi nisu idealno isti. I nije tu ništa, kako da vam kažem, postoje određene mutacije koje su normalne za ovu vrstu virusa i one se stalno javljaju i non stop imate neke promenali, oni nisu bitne u smislu nekih promene, nekih njegovih osobina koje nas zanimaju. Nas ljudi samo zanimaju, se više prenosi, se više umira, ostalo nas ne zanima. I sad, sa tog aspekta gledano, ništa se nije desilo i pratit će se to i dalje, rade se studije ne samo kod nas, nego u čitavom svetu i stotine hiljada uzoraka virusa su već sada urađene i niko nije izvestio ni u čemu tako interesantno, što bi vi novinari rekli, frapantno i šokantno ovaj nalaz, tako da se ništa ne dešava. Da, ali hajde pre nego što pređemo na priču o vakcini da mi kažete šta vas u ovom trenutku najviše zabrinjava kada je reč o koronavirusu? Pa ne znam, mene ne zabrinjava ništa. Sve vreme me ne zabrinjava, ništa me ne zabrinjava. Zabrinjava me samo ljudi koji izgube bitku. Žao mi je da ne može svima da se pomogne, da tu ima dosta faktora koji utiču. Jedino mi je, žao mi je onih koje smo izgubili, žao mi je onih koji su teško bolesni. Jedino to. A što se tiče same situacije, nema tu ništa epohalno, verujte. A ajte da okrenem pitanje, šta vas ohrabruje onda u ovom trenutku? Jel vas ohrabruje ovaj pad broja obolelih i mislite li da se vidi to, kako se kaže, već to svetlo na kraju tunela? Pa ja sam to pominjao, poodavno imam sad već mesec i po, da je to otprilike stvar koja će se desiti polovinom decembra, negde pred novu godinu, da će taj broj neminovno da ide dole. Ja mislim da on ide dole, ne treba se poneti u previše, ali je svakako
situacija takva da je poveliki deo populacije Srbije, pogotovo onog radno aktivnog stanovništva i oni koji se non stop, da kažem, kreću, koji imaju po prirodi životnih navika više kontakata sa ljudima, da su oni dobrim delom već inficirani, odnosno prokuženi, što su znali, a što i nisu znali, jer vidimo i sami da sve veći broj ljudi iz našeg okruženja koje poznajemo sad možemo da napravimo kao ljude koji su bolovali ili trenutno boluju. Nekad je to pre par meseci bilo ono na prste jedne ruke, a sad može svako od nas da napravi spisak, ohoho. Tako da iz ličnog iskustva svako od nas primećuje da se to dešava. Drugo, pojavile su se vakcine, hvala Bogu, i sada u kombinaciji te dve stvari otprilike se vidi jasan put kojim i staza kojom treba da prođemo. Nema više nekih mnogo nepoznanica. I vi nemate nikakvu dilemu da će ove vakcine delovati na taj eventualno novi soj? U Britaniji kažu, videli ste, pandemija u pandemiji, u jednom trenutku čitav svet bio je u histeriji, zatvorena je sva komunikacija sa Velikom Britanijom zbog tog novog soja. Pa znam, ali to što je pričao Johnson, to je pričao Johnson, a što njegovi eksperti sa Oxforda i Cambridgea su pričali da oni ne znaju o kom mutantnom obliku on priča. Ja ne znam da ste to propratili, ono nije bilo interesantno, ali u suštini ništa čudno da se pojavljuju pojedini sojevi koji se razlikuju manje ili više. Ovaj se razlikuje malo više, ali to uopšte ne treba da znači kako sad, ne znam, vakcina neće delovati uopšte, jer ne znam, to baš deluje super ovako za naslove i super deluje da se priča o tome, ali generalno kod koronavirusa su neminovne promene, one se dešavaju, vakcine štite više ili manje, ali se ne dešava da vakcine ne štite. Znači uvek postoji, nije to samo jedno mesto antigena koje se prati, nego vakcine prate više antigenih mesta i onda one ako ne deluje jedno mesto, deluju sledeća dva. Tako da nije to sve ono odmah ovo ne radi. To uopšte nije jednostavno tačno. Ne treba se mnogo baviti time, treba se baviti zaštitom stanovništva, to pandemija u pandemiji, sve to super zvuči, daleko bilo, to može da bude verovatnoće da se desi, ali je jako, jako, jako malo. A mi koji smo preležali koronavirus, jesmo li mi zaštitili? Vi koji ste preležali, sve zavisi kakav ste oblik imali, asimptomatski, teža, lakša klinička slika, koliko dugo ste bolovali. U principu, ko je duže bolovao, ko je imao težu sliku, on sigurno ima viši nivo antitela. Stvar koja je praktične prirode, znači da se izmeri nivo antitela, da se krv, izmeri se nivo antitela, hvala Bogu, ima dosta laboratorija koje to mogu da urade. I kada znate nivo antitela, onda na osnovu toga možete da procenjujete otprilike jeste zaštićeni niste. Ima ljudi koji prebole asimptomatsku sliku, blažu sliku i taj nivo antitela je tako minoran da može se zanemariti. Znači ti ljudi polaze od toga kao da nisu ni bolovali. Zato se i dešava da kao dva puta bolovao. Pa bolovao, ali niko nije bolovao dva puta težu sliku. Nego obično neko ko ima blagu sliku prvu, onda dobije drugi oblik koji može biti blaga, može biti i mnogo teži. Znači, nije svaki nivo antitela zaštitni. Znači, to što imaš antitela ošte ne znači da si zaštićen. Zašto se primaju dve vakcine? Pa zato što onaj nivo koji izazove prva doza nije sigurno da je zaštitni. Znači, u određenom procentu jeste, u određenom nije. Onda se ide drugom vakcinom, pa posle te druge vakcine opet možemo da kažemo da vakcina štite 80-90% ili preko. Opet nije 100%. Razumete? Znači, to je sve po prirodi stvari tako, jer različito reaguju različiti organizmi, različiti ljudi, u različitom su statusu, u različitom imunoj potenciji, u različitoj starosti. Sve to utiče na to da li ćete imati viši ili niži nivo antitela. E sad, vi ste, ja pratim sve u vezi sa koronavirusom i videla sam, čini mi se da ste nekako vi dali najstručniju analizu ovih vakcina koje trenutno postoje u Srbiji ili koje će doći u nas. Upravo ste, čini vam se. Da. Upravo ste, čini vam se da sam dao najstručniju. Evo ovako, dakle, kome preporučujete koju vakcinu ukoliko građani, a ovde je juče rekao gospodin Đerlek da će građani moći da biraju između onih vakcina koje budu dostupne u tom trenutku, dakle, kome preporučujete koju vakcinu, a koju ne preporučujete? Najotvorenije vas pitam.
Pa znate šta, vi pitate najotvoreni, vam je novinar sve, samo što otvorenije, što bolje. Da vam kažem, prehrabro je to da ja preporučujem i da ja preuzimam na sebe odgovornost, to mnogo pametniji, stručniji i moćniji od mene nisu radili, pa neću ni ja sigurno. Dobro. Znači, ja uvek kažem ono što ja mislim. Znači, to, eto, takav je karakter i kažem kojom logikom razmišljam. To mogu da kažem, a ko će šta da uradi i šta će da odluči, to su ipak stvari koje su lične prirode. Što se mene tiče, znači, sve ove vakcine su kod nas dozvoljene, znači, neko ih je pregledao i normalno da ne treba sa te strane da niko ima zadršku. Ja po prirodi stvari volim ono što dobro poznajem i što znam kako radi. Ja po prirodi svog karaktera ne menjam stvari koje mi se svide. Ja kad mi se svide jedne cipele u prodavnici i kupim ih, ja posle par dana ako su mi se baš svide, ja odem uzim još dva para. Ja sam takav. Menjam. Verujte, onda mi kažu što nosite iste cipele 10 godina. Pa zato što mi odgovara. Meni stvarno nije bitno da to promeni po svaku cenu. Tako i ovde. Vakcine koje znam kako rade, kako su napravljene, po kom principu rade, one su meni bliže, što ne znači da sam ja u pravu. To je samo pitanje, znači, mog karaktera. Što se tiče ljudi koji su preboleli, oni koji imaju neki solidan nivo antitela, kod njih je čak i jedna doza inaktivisane vakcine tipa kineske vakcine je dovoljna da digne 2 do 3 puta još taj nivo antitela. Pričam čisto u praktičnom delu, a želim i da pošaljem poruku onima koji odlučuju da možda inaktivisane vakcine kineske koje idu isto u kompletu po dve, mogu u nekim slučajima kod ljudi koji su preboleli bude dovoljna jedna doza i da dobije takav nivo zaštite kao da je primio dve vakcine. Pričam kod onih koji imaju nivo antitela solidan i koji su preboleli. Kod onih koji nisu preboleli i koji ne znaju da su preboleli ili imaju vrlo mali nivo antitela ili praktično nisu ni do sada se zaražavali, oni sada mogu da biraju, ono, ja, kažem, kada bih ja birao, ja bih birao ovu klasičnu vektorsku vakcinu, kakva je trenutno Sputnik ili kakva će biti AstraZeneca, koja će, pretpostavljam, da se pojavi i ona. One su pravljene na opet poznatoj platformi višedecenijskoj i postoje takve vakcine i humane i veterinarske i one funkcionišu i njihova prednost je što stimulišu i humoralni i celularni imunitet. Znači, postoje dve osnovne grane imuniteta koje su podjednako važne, a za virus čak celularni i važni, to je znači da stimulišemo naše limfocite da kad se pojavi virus da ga one ćape i unište, ne samo antitela, to je otprilike neka municija našeg tela, nekakav lepak koji oblepi te viruse i ne da mu da se veže da uđe u naše ćelije, a s druge strane to su ćelije koje prepoznaju, to je celularni imunitet, to su ćelije naše koje su ćelije ubice, kako mi kažemo, nature killer, koje prepoznaju virus i odmah ga neutrališu. E sad, ove vektorske, one stimulišu i ovaj imunitet ubica i ovaj imunitet antitela. Zato ih ja volim. Pouzdano, obe grane imuniteta stimulišu. I imamo Pfizer i Moderna, koje po nekoj dosadašnjoj definiciji vakcina, a to je značilo da se ubrizgava atenuiran virus, deo virusa ili virus, one po toj konzervativnoj, staroj definiciji virusa čak ne bi mogla da se suprotstavi vakcina. Više bi se moglo kaže genska terapija. Zato što imaju samo deo RNK, deo genoma virusa koji se ubrizgava u naš organizam, onda naš organizam treba da stvori delove proteina samog virusa na koje će opet naš organizam da stvori zaštitu. Delo je malo prekomplikovano, ja u principu ne volim komplikovane stvari. Uopšte nije tačno da ne radi, ona radi. To je svakako tačno. I neće daleko bilo, što kaže jedan moj kolega, zaboravio se sad ime, radi se o strancu, i loša vakcina je bolja od bolesti, što je blizu istine. A ova nije loša vakcina, ne postoji neka... Ali što je problem sa tom Pfizerovom vakcinom? Ali ona se naslanja na naš imunni sistem negde od sredine.
a ne od početka. A ove vakcine prve koje sam pomenuo, one stimulišu naš imunitet od samog početka i krene ceo imunni sistem da se diže. A ove prave prečicu da bi brže pravile zaštitu, one odmah kreću da sintetišu proteine virusa i da stimulišu naš organizam. One stimulišu više humoralni imunitet, jednu granu, ne ove prirodne ubice, to je na nižem nivou. Eto, to su razlike neke tehničke prirode koje utiču na mene pri izboru. Ali uopšte, kažem vam, ne znači da ja sam sad protiv, ne znam, Pfizer i Moderne, ne. Znači, moj stav je u odnosu na to kakav, a uopšte ne znači da te vakcine kod lekara i onih ljudi koji su primili, za koje znam da su primili, da kucaju u drvo, nikakvih problema nisu imali, sem bola i nadamo se njihovoj dobroj zaštiti. Smem li da vas pitam koju ćete vakcinu vi izabrati? Pa, morate da platite za tu informaciju. Nećete da... Ja ću izabrati u skladu sa onim što sam javno rekao. Znači, birat ću kako sam rekao. A vi ste dovoljno inteligentni, siguran sam da tačno znate koju ću ja da izaberem na osnovu ovoga što sam izneo do sada, ako vam kažem da nisam bolao. Tačno znam, a verujem da znaju i naši gledalci. I evo, ajte na kraju uputite neku optimističnu poruku našim gledalcima. Dakle, kada vi mislite, procenjujete da ćemo mi živeti normalno kao pre? I to sam nekoliko puta imao prilike da mi ponude da se upecam i odgovorim. Ja to mišljenje zadržam za sebe, znam od prilike i bilo bi glupo ako znam tu informaciju, znači spadam u retke ljude da je ne naplatim, tako da nešto. Dobro, ništa, reći ćete meni u povjerenju. Kad ću to moći da realizujem sem sad, jer za par godina nikog živog više neće zanimati korona, bit će to smešno. Dobro, dogovorit ćemo se. Hvala vam što ste bili moji gost ovoga jutra. Hvala vam.